Miljana Kulić i Lazar Čolić Zola su ušli u nikad žešći sukob, te je i tenzija počela da raste, a pljuštale su i uvrede i teške reči. Ona je otišla u izolaciju i počela da cepa stvari Čoliću, a on je dao sve od sebe da je spreči u tome. Čak i obezbeđenje reagovalo. Pusti mi stvari, nemaš ti snage da vučeš, rekao je Zola. Imam ja mnogo više stvari nego što ti misliš. Odvojite ga od mene, viknula je Kulićeva. Samo neka mi ostavi stvari, govorio je Čolić. Kada me omalovažavaš i ponižavaš, nećeš dobro prolaziti. Sve dok me budeš vređao, bit će ovako, govorila je Miljana.